Pa ja kad sam ušao kod nje, ova medicinska sestra je htjela da probudi Isidoru. Ona je rekla: Isidora, došao ti je tata, doneo je i tvoje nove knjige da ti pokaže. A Isidora se nije budila, ona je veštačko disanje imala. Ja sam rekao: nemoj da je budiš, nemoj da je budiš, i nije se tada probudila. Onda sam ovoj sestri rekao: vidite, mi smo sad na trećem spratu i kada bi ja vidio da Isidora umire, ja bi odmah skočio sa ovog trećeg sprata. Kaže ona: ja vam verujem, ja vam verujem. A zatim sam joj objasnio, sa Isidorom sam obišao ceo svet. I kažem ja, kad smo bili Karpov i ja pre 2 godine u Valjevu, igrali smo simultanku i oni pitaju ove mlade za televiziju: ko je Bobby Fischer? Oni nemaju pojma. Ko je Anatolij Karpov? Ne znaju. Ko je Kasparov? Ne znaju. Ko je Dimitrije Bjelica? Svi kažu: to je tata Isidore Bjelice. I onda meni Karpov kaže: vidiš, džaba ti što si je napisao preko 100 knjiga i filmova, što si obišao svet i što si akademik i što si ambasador mira, kad te jedino znaju po Isidori. Ja kažem: ali jedino sam na Grenlandu poznatio Isidore, jer sam igrao sa Eskimima šah. I onda pita me Karpov: kako ste vas dvoje u Hollywoodu se sprijateljili sa mnogim zvezdama filma? Ja kažem: vodio sam Isidoru i kod Gregory Pecka, Kirka Douglasa, Karla Maldena i tako dalje. I sa svima smo divno pričali, ali kad sam pošao kod Rože Vadima, rekao sam: Isi, ne mogu da te vodim. Ti imaš samo 12 godina, lepša si od Vadimovih lepotica i možda se on zaljubi, onda bi se ja sam vraćao u Sarajevo. I ona je kao posle napisala, bila je ljuta. A jedno, kad sam bio u Majorci, onda sam se borio u areni sa bikovima i tada je slavni slikar Joan Miró napravio moj portret i dao mi je originalni portret i nudili su mi nekoliko hiljada dolara ovi strani novinari da kupe taj portret. Ja sam tad zvao Isidoru i rekao je: Dori, napravio je ovaj slavni slikar Miró moj portret i nude mi velike pare, šta da radim, da li da to prodam? On kaže: ne, ti ćeš u 21. veku, to je bilo 21. veku, doći ćeš u Sarajevo i ti ćeš to kao najbolji tata da pokloniš svojoj čerki ako se razboli. I 2017. stvarno sam joj poklonio kada se ona razbolela i uspeo je Vlad Grigorije da tu sliku proda u Ameriku za veliki novac i tako su slikari pomogli Isidori, tako i Mercer Berber, koji mi je poklonio nekoliko slika i pravio je naslovne strane ovih mojih slika. I onda sam joj poklonio jednu divnu Berberovu sliku koju ona mogla da iskoristi. A i on... Sinoć. Ha? Sinoć. Ja? Dobro, dobro. Što si sinoć ne došli? Ha? Sinoć ne. Aha, dobro, dobro. Dobro, Dakle, u subotu u 12 sati je komemoracija u Sava centru, a u 16 sati sahrana na groblju u Aleji zaslužnih građana Beograda.